Da li si primetio da kada naiđeš na problem, prva reakcija je da se pitaš zašto baš ja? Ali zapamti ovo. Problem nikad nije kraj puta. Problem je samo test. Razlika između uspešnih i neuspešnih nije u tome da li imaju probleme. Svi ih imamo. Razlika je u tome gde usmeriš fokus, na problem ili na rešenje. Ljudi često misle da su problemi znak da nešto nije u redu sa njima, kao da život treba da bude bez prepreka, bez teškoća, bez bola. Ali, prijatelju, to nije istina. Život je kombinacija svetla i tame, kiše i sunca, uspona i padova. Ako očekuješ da sve bude ravno i mirno, živećeš u iluziji. Prava istina je da problemi nisu tvoji neprijatelji. Oni su tvoji učitelji. Oni su testovi koje život šalje da vidi da li si spreman za sledeći nivo. Kao u školi. Ne možeš da pređeš u viši razred dok ne položiš ispit. Tako je i sa životom. Svaki problem je ispit. Svi žele uspeh, svi žele sreću, svi žele slobodu, ali retko ko je spreman da plati cenu. A cena je upravo ovo, da naučiš kako da se suočiš sa problemima i kako da ne ostaneš zarobljen u njima. Sećam se kada sam prvi put čuo Jima Rohna kako kaže: nemoj da želiš manje problema, želi više veštine. Ta rečenica mi je promenila život. Jer shvatio sam da je suština u meni, a ne u okolnostima. Ako želim da živim bolje, ne mogu da tražim od sveta da se smiri. Moram ja da postanem jači. Zamisli dva čoveka. Oba izgube posao. Prvi čovek tone u depresiju. Kaže: gotovo je, nema više šanse. Život je nepravedan. On se zatvori u sebe i prestaje da traži prilike. Drugi čovek kaže: dobro, izgubio sam posao, ali nisam izgubio svoje ruke, nisam izgubio svoj um. Još uvek imam veštine, još uvek mogu da učim, još uvek mogu da tražim. On počinje da istražuje nove mogućnosti i posle nekoliko meseci on je na novom putu. Isti problem, dve različite reakcije, dva potpuno različita života. Zašto? Jer jedan se fokusirao na problem, a drugi na rešenje. Evo prve lekcije koju treba da zapamtiš. Ono na šta se fokusiraš, to i raste. Ako stalno gledaš u problem, on postaje ogroman, sveprisutan, guši te. Ako gledaš u rešenje, tvoj um postaje kreativan, tvoja energija raste, tvoj život se pokreće. Želim da ti ispričam priču. Jedan poljoprivrednik je imao veliko polje. Jedne godine došla je suša. Njegov komšija je samo sedeo i govorio: gotovo je, nema kiše, propali smo. Ali ovaj čovek je rekao: ako nema kiše, ja ću pronaći drugi način. Počeo je da skuplja vodu u buriće, iskopao mali kanal, pronašao način da održi biljke živima dok kiša ne dođe. Njegov rod te godine nije bio savršen, ali je bio dovoljan da preživi. Razlika? Fokus. Jedan je gledao u sušu, drugi u rešenje. Isto važi i za tvoj život. Ako se fokusiraš na ono što ti nedostaje, stalno ćeš osjećati prazninu. Ako se fokusiraš na ono što imaš i šta možeš da uradiš, počet ćeš da gradiš. Fokus na rešenja menja sve. Menja tvoje raspoloženje, menja tvoju energiju, menja tvoje odluke i na kraju menja tvoj život. Zašto ljudi ostaju zaglavljeni u problemima? Znaš li šta je najveća iluzija? Da će problem sam nestati. Ljudi sede, čekaju, nadaju se. Možda će sutra biti bolje. Možda će se nešto promeniti. Ali ništa se ne menja dok se ti ne promeniš. Problem ne rešava vreme. Problem rešava akcija. Zašto ljudi ostaju zaglavljeni u problemima? Zato što više energije troše na pitanja zašto, nego na pitanja kako. Zašto baš ja? Zašto sada? Zašto mi život stalno ovo radi?
Ali, prijatelju, prava pitanja su: kako mogu ovo da prevaziđem? Šta je moj sljedeći korak? Koju lekciju mogu da izvučem? Uspešni ljudi ne pitaju zašto baš ja, oni pitaju šta sada. Ljudi ostaju zarobljeni i zato što su naučeni da se žale. Društvo nas uči da kukamo. Sedneš sa prijateljima, o čemu pričate? O problemima. O politici, o krizi, o cenama. O tome kako ništa ne valja. I znaš šta? To ne menja ništa. Kukanje je kao ljuljaška. Daje ti osjećaj da se krećeš, ali te ne pomera ni za milimetar. Još jedan razlog je strah. Strah da nešto neće uspeti. Strah da će biti još gore. Strah od osude. I zato ljudi biraju da ostanu u problemu, jer im je poznat. Čak i kada je težak. Problem im deluje sigurnije nego nepoznata budućnost. Ali zapamti, svaki put kada se fokusiraš na problem, hraniš ga. Daješ mu snagu. Kada se fokusiraš na rešenje, hraniš svoju snagu. Sećam se priče o dvoje ljudi koji su dobili istu dijagnozu, ozbiljnu bolest. Jedan je odmah počeo da istražuje mogućnosti. Pitao se, koji su najbolji doktori? Koje promene u ishrani mogu da napravim? Šta mogu da uradim da dam svom telu šansu da se oporavi? Drugi je sedeo i plakao. Zašto baš ja? Šta sam kome skrivio? Njegovi dani su prolazili u očaju. Dok su dani onog prvog prolazili u borbi. Jedan je živeo u problemu, drugi je živeo u rešenju. I rezultat je bio potpuno drugačiji. Evo ključne poruke ovog dela. Problem nije ono što te sputava. Ono što te sputava je tvoj fokus. Ako ga držiš na prošlosti, ostaćeš zarobljen. Ako ga prebaciš na budućnost i akciju, oslobodit ćeš se. Zato ti kažem, prestani da gledaš unazad i prestani da hraniš svoj problem. Prestani da ga ponavljaš svima oko sebe. Počni da pričaš o rešenjima. Počni da tražiš vrata. Kako da treniraš da uvek vidi rešenja? Prijatelju, tvoj je kao mišić. Ako ga ne treniraš, on slabi. Ako ga treniraš, on raste. I isto kao što možeš da treniraš telo da bude snažno, možeš da treniraš svoj da uvek vidi rešenja umjesto problema. Ali kako? Hajde da prođemo kroz nekoliko ključnih koraka. Prva, postavljaj prava pitanja. Kad naiđeš na problem, prva misao većine ljudi je zašto se ovo dešava meni? Ali pravi put je da pitaš kako mogu ovo da rešim? Koji je moj sljedeći mali korak? Šta mogu da naučim iz ovoga? Jer pitanja oblikuju tvoj fokus. Ako postaviš pitanje koje te vodi u samosažaljenje, dobit ćeš bol. Ako postaviš pitanje koje te vodi ka rešenju, dobit ćeš napredak. Druga, vežbaj zahvalnost. Zvuči čudno, zar ne? Šta zahvalnost ima sa rešavanjem problema? Ali razmisli. Kada si zahvalan, tvoj ulazi u stanje mira i kreativnosti. A u tom stanju vidiš više opcija. Kada si ogorčen, tvoj se zatvara. Vidik se sužava. Problem izgleda kao zid. Ali zahvalnost otvara prozor. Jim Rohn je često govorio, nije ono što se dešava ono što oblikuje tvoj život, već šta ti odlučiš da uradiš s tim što se dešava. Zahvalnost ti pomaže da doneseš bolju odluku. Treća, okruži se ljudima koji traže rešenja. Ako provodiš vreme sa ljudima koji stalno kukaju, i ti ćeš početi da kukaš. Ako provodiš vreme sa ljudima koji traže izlaz, i ti ćeš ga tražiti. Energija je zarazna. Razmišljanje je zarazno. Fokus je zarazan. Zamisli dva prijatelja. Jedan ti stalno priča o tome koliko ništa ne valja. Drugi, kada naiđe na prepreku, kaže, hajde da probamo ovako. Koji prijatelj će te podići? Odaberi društvo koje hrani tvoju snagu.
a ne tvoju slabost. Četvrta, nauči da vidiš priliku u maski. Svaki problem u sebi nosi seme rešenja. Na primjer, ako ti se pokvari auto na putu, možda je to prilika da naučiš nešto novo o mehanici. Ako izgubiš posao, možda je to prilika da započneš posao o kome si godinama razmišljao. Ako te život obori, možda je to prilika da naučiš kako da ustaneš jači nego ranije. I ljudi koji uspevaju, nisu oni bez problema. To su oni koji nauče da vide mogućnost tamo gde drugi vide samo prepreku. 5. Vežbaj svakodnevno. Treniraj svoj u malim stvarima. Kad staneš u red i neko ti se ubaci ispred, umjesto da besniš, pitaj se kako da iskoristim ovo vreme dok čekam. Možda pročitaš 2 stranice knjige. Kada ti planovi propadnu, umjesto da kukaš, pitaj se koja je nova opcija koja se sada otvorila. Svaka mala vežba jača tvoj mentalni mišić. I kad dođe veliki problem, bit ćeš spreman. Ključ ovog dela je sljedeći. Možeš da istreniraš da automatski traži izlaz. Baš kao što telo možeš da istreniraš da automatski reaguje u sportu. Prijatelju, zapamti. Svaki put kada biraš da vidiš rešenje umjesto problema, ti gradiš svoj karakter. Gradiš svoje samopouzdanje. I korak po korak postaješ čovjek koji više ne beži od problema, nego ih pretvara u odskočne daske. Priče iz života, kada fokus na rešenja menja sudbinu. Ljudi najbolje pamte priče. Priča dira srce. Priča pokreće maštu. A kroz priče se uči ono što ni jedna teorija ne može da prenese. Zato hajde da zajedno prođemo kroz nekoliko priča koje pokazuju razliku između onih koji gledaju u problem i onih koji traže rešenja. Priča 1. Thomas Edison. Kada je Edison pokušavao da napravi sijalicu, ljudi kažu da je imao preko 10.000 neuspelih pokušaja. Neko ga je pitao, zar nije strašno što si 10.000 puta pogrešio? Edison se nasmejao i rekao, nisam pogrešio 10.000 puta, naučio sam 10.000 načina na koje ne funkcioniše. I to me dovelo do jednog načina koji funkcioniše. Vidiš li razliku? Jedan čovjek bi gledao u problem. Ništa ne radi, sve je promašaj. Edison je gledao u rešenje. Još jedan korak bliže uspehu. Danas čitav svet svetli jer je jedan čovjek odbio da vidi problem i odlučio da vidi rešenje. Priča 2. 2 farmera i kiša. 2 farmera čekala su kišu. Zemlja suva, usevi u opasnosti. Prvi je samo sedeo i govorio, nema kiše, sve je gotovo, ništa ne mogu. Drugi je rekao, dobro, nema kiše, ali mogu da kopam kanale, mogu da skupljam jutarnju rosu, mogu da pokrijem biljke da zadrže vlagu. I dok je prvi izgubio sve, drugi je spasao bar deo svog roda. Opet ista situacija, isti problem. Ali potpuno drugačiji ishod. Jer nije presudno šta ti se dešava. Presudno je šta ti radiš sa tim što ti se dešava. Priča 3. Mladić bez nogu. Jedan mladić je rođen bez obe noge. Ljudi su ga žalili. Govorili su mu, tvoj život će biti ograničen. Ne možeš ovo, ne možeš ono. Ali znaš šta je on uradio? Naučio je da pliva. Ne samo da pliva, već da se takmiči. Postao je šampion paraolimpijac. Dok su drugi gledali njegov nedostatak kao problem, on je gledao svoje ruke i pluća kao rešenje. I zato je uspeo. Zato je postao inspiracija milionima. Biznis u krizi. Znam jednog čovjeka koji je pokrenuo mali posao. Radio je godinama. I onda? Kriza. Prodaja pala, računi se gomilaju. Većina bi rekla, gotovo je, zatvaram firmu. Ali on je rekao, neću da odustanem. Ako nema prodaje na ovaj način, pronaći ću novi. Ako ljudi ne kupuju uživo, ja ću da prodajem online. Naučio je nove veštine, otvorio prodavnicu na internetu i za godinu dana njegova firma je bila jača nego ikada.
Problem ga je mogao uništiti, ali rješenje ga je podiglo. Priča 5. Lična anegdota Jim Rohna. Jim Rohn je govorio da kada je bio mlad često je mislio: kada bi vlada promenila poreze, meni bi bilo lakše. Kada bi moj šef bio bolji, ja bih imao više uspeha. Kada bi ekonomija bila jača, ja bih bio srećniji. Ali onda mu je mentor rekao: Jim, ne čekaj da se svet promeni. Promeni sebe. Fokusiraj se na ono što ti možeš da uradiš. To je bio trenutak preokreta. Jim je shvatio da problem nije u spoljnim okolnostima. Problem je u njegovom fokusu. Šta uče sve ove priče? Da su problemi neizbežni, ali rješenja su također uvek tu. Razlika je u tome gde gledaš. Ako gledaš u problem, on postaje zid. Ako gledaš u rješenje, ono postaje vrata. Praktični sistem, 3 koraka kako da se svaki problem pretvori u rješenje. Prijatelju, problemi će uvek dolaziti, i mali i veliki. Ne možeš da ih izbegneš, ali možeš da odlučiš šta ćeš da uradiš s njima. Zato ću ti sada dati jedan jednostavan sistem u 3 koraka. Ako ga budeš koristio, svaki problem postaće prilika. Korak 1. Zaustavi se i razjasni problem. Većina ljudi paniči čim naiđe na prepreku. Umjesto da stane i razmisli, oni reaguju impulsivno, a impuls retko vodi do rješenja. Zato, prvo stani. Udahni duboko. Pogledaj problem jasno i napiši ga na papir. Pitaj se, šta je zapravo problem? Šta se tačno desilo? Šta je pod mojom kontrolom, a šta nije? Jer često ono što zovemo problem samo je gomila emocija i magle. Kada ga napišeš, kada ga pogledaš hladne glave, vidiš da nije tako strašan. Korak 2. Prebaci fokus na mogućnosti. Sada kada znaš šta je problem, prestani da hraniš njega i počni da hraniš rješenje. Pitaj se, koja su 3 moguća načina da se ovo reši? Ko mi može pomoći? Šta mogu da uradim odmah? Jim Rohn bi rekao: nemoj da sediš i čekaš inspiraciju. Sedni i smišljaj ideje dok ne pronađeš rješenje. Napiši sve što ti pada na pamet. Ne odbacuj ništa. Ponekad najluđa ideja postane najbolja. Korak 3. Deluj brzo i uči iz rezultata. Znanje bez akcije je beskorisno. Kada izabereš jedno rješenje, odmah pređi na akciju. Ne čekaj savršeni trenutak. Savršen trenutak je sada. Ako uspe, slavi. Ako ne uspe, uči. Uvek dobijaš nešto, ili rezultat, ili lekciju. I to je formula. Pokušaj, nauči. Pokušaj ponovo. Dakle, formula u 3 koraka glasi: razjasni problem, pronađi mogućnosti, pređi na akciju i uči. Ako ovaj sistem vežbaš svaki put, tvoj će postati mašina za rješenja. Ljudi će te gledati i pitati: kako ti to uspeva da tako brzo nađeš izlaz? A ti ćeš znati, to nije talenat, to je navik. Mentalne zamke. Kako nas problemi vuku nazad i kako da ih izbegnemo? Prijatelju, nije problem sam po sebi ono što te sputava, već način na koji razmišljaš o problemu. I zato moramo da govorimo o mentalnim zamkama. To su obrasci mišljenja koji izgledaju bezazleno, ali u stvarnosti te drže zarobljenog. Zamka 1. Zašto baš ja? Ovo je najčešća misao kada naiđe teškoća. Ali zapamti, problem nije izabrao tebe da ti uništi život. Problem je došao jer je deo života. Ako stalno pitaš zašto baš ja, ulaziš u krug samosažaljenja. A samosažaljenje je opasno. Jim Rohn je govorio: samosažaljenje je najgora droga. Lako se prima, teško se leči. Umjesto toga pitaj: kako mogu ovo da prevaziđem? Šta mogu da naučim? Zamka 2. Okrivljavanje drugih.
Kriv je šef, kriva je vlada, kriva je porodica. Možda jeste istina da drugi imaju deo odgovornosti, ali kada okrivljuješ druge, ti predaješ svoju moć njima. Dokle god kriviš nekog drugog, ti ne možeš ništa da promeniš. Zato, umjesto da pitaš ko je kriv, pitaj šta ja mogu da uradim. Zamka 3. Fokus na prošlost. Mnogi ljudi neprestano razmišljaju da nisam pogrešio pre 5 godina, da sam drugačije odlučio, da sam imao bolju šansu. Ali, prijatelju, prošlost je završena. Ne možeš da je menjaš. Ako držiš pogled unazad, propuštaš ono što je ispred tebe. Neka prošlost bude učitelj, ali nikada tamničar. Uči iz nje, ali ne živi u njoj. Zamka 4. Preterana analiza. Neki ljudi toliko razmišljaju o problemu, toliko ga analiziraju, da nikada ne krenu ka rešenju. Oni ne žive, oni čekaju. To je kao da stojiš na obali i meriš temperaturu vode, brzinu vetra, talase i nikada ne uskočiš da plivaš. Rešenje dolazi kroz akciju, ne kroz beskonačno razmišljanje. Zamka 5. Sve ili ništa. Razmišljanje. Ljudi često misle, ako ne mogu da rešim sve, nema smisla da radim išta. Ali istina je suprotna. Ne moraš da rešiš sve odmah. Dovoljno je da rešiš jedan mali deo. Kao kada čistiš sobu, ne počinješ odjednom, nego prvo skloniš jednu stvar pa drugu. Tako se rešavaju i životni problemi, korak po korak. Zapamti. Ove mentalne zamke su kao nevidljivi lanci. Ako ih ne prepoznaš, vezuju te za problem. Ako ih prepoznaš, možeš da ih presečeš i oslobodiš se. Formula za unutrašnju snagu. Kako da izgradiš mentalitet rešenja zauvek? Prijatelju, problemi neće nestati. Oni će dolaziti sve dok si živ. Ali kada izgradiš unutrašnju snagu, kada izgradiš mentalitet rešenja, svaki problem će postati manji od tvoje sposobnosti da ga prevaziđeš. Kako se to radi? Evo jedne formule u 4 stuba. Stub 1. Disciplinovana misao. Tvoj um je poput vrta. Ako ga ne čuvaš, u njemu će izrasti korov, negativne misli, sumnje, strahovi. Zato svakog dana disciplinuj svoj um. Čitaj nešto što te podiže. Piši svoje ciljeve. Razmišljaj o onome što želiš, a ne samo o onome čega se plašiš. Jim Rohn je govorio, ne možeš kontrolisati vetar, ali možeš podesiti svoja jedra. Vetrovima problema ne možeš da upravljaš, ali možeš da upravljaš svojim mislima. Stub 2. Navika akcije. Znanje bez akcije je iluzija. Navikni se da reaguješ brzo, da probaš, pa makar i pogrešio. Jer akcija donosi jasnoću. Umjesto da mesecima razmišljaš da li da otvoriš biznis, napravi prvi, mali korak. Umjesto da se pitaš kako da rešiš odnos sa nekim, nazovi ga i počni razgovor. Svaki put kada deluješ, ti hraniš svoj mentalitet rešenja. Stub 3. Okruženje. Ne možeš da gradiš pozitivan um u negativnom okruženju. Ako si stalno okružen ljudima koji se žale, koji vide problem u svemu, i ti ćeš postati isti. Ali ako si sa ljudima koji traže izlaz, koji traže ideje, koji veruju u rešenja, i ti ćeš se podići. Pronađi društvo koje te gura napred, a ne koje te vuče nazad. Stub 3. Zahvalnost i perspektiva. Najbrži način da izađeš iz problema
jeste da pronađeš nešto na čemu možeš da budeš zahvalan. Zahvalnost menja ugao gledanja. Kada kažeš, dobro, imam problem, ali imam i zdravlje, imam i porodicu, imam i šansu da učim. Tada problem više ne izgleda kao zid, već kao prepreka koju možeš da preskočiš. Zahvalnost ti daje snagu. Perspektiva ti daje mir. Kada ova 4 stuba postanu deo tvog života, tvoj se menja zauvek. Ne postaješ osoba bez problema, već osoba koju problemi više ne mogu da unište mir i veru. I tada si slobodan. Biraj fokus na rešenja i osvoji svoj život. Prijatelju, sada znaš istinu. Problemi će uvek dolaziti. Ali tvoje pravo pitanje nije zašto baš ja, niti koliko još problema ću dobiti. Pravo pitanje je šta ću sada da uradim. Svaka sekunda koju provedeš fokusiran na problem je sekunda izgubljena. Svaka sekunda koju provedeš tražeći rešenje je sekunda koja gradi tvoj život. Zamisli svoj život kao reku. Problemi su talasi, vetar, oluje. Ako pokušaš da se boriš protiv njih, bit ćeš iscrpljen. Ako pokušaš da izbegneš talase, nikada nećeš stići do cilja. Ali ako naučiš da koristiš talase, da se voziš s njima, da ih pretvaraš u snagu, reka te nosi pravo ka uspehu. Pogledaj ljude koji su postigli velike stvari. Oni nisu nemali problema. Naprotiv, imali su ih mnogo više nego prosečni ljudi. Razlika nije u problemima, već u fokusu. Fokusiraju se na rešenja, fokusiraju se na rast, fokusiraju se na akciju. I sada je trenutak za tebe. Da li ćeš nastaviti da sediš i kukaš? Da li ćeš stalno gledati u problem? Ili ćeš ustati, udahnuti duboko i reći, dosta je bilo. Od sada ću tražiti rešenja. Od sada ću gledati u mogućnosti. Od sada ću graditi svoj život korak po korak. Zapamti, svaki problem je test, svaka prepreka je prilika, svaki neuspeh je lekcija. Ako prihvatiš ovaj način razmišljanja, ako ga primeniš svaki dan, nećeš više biti žrtva životnih okolnosti. Postaćeš tvorac svog života. Prijatelju, izbor je tvoj. Možeš da ostaneš u mraku problema ili možeš da upališ svetlo rešenja. Možeš da kukaš zbog svega što ti se dešava ili možeš da iskoristiš svaki izazov kao odskočnu dasku. Danas odluči, gledam u rešenje, fokusiram se, delaću i osvajam svoj život. Ne postoji magična formula, postoji samo odluka. Odluka da promeniš fokus, da promeniš svoje misli i da preuzmeš odgovornost za svoj život. Ako ovo danas primeniš, sutra će tvoj život biti drugačiji. I za godinu dana ti ćeš biti potpuno druga osoba, jača, mudrija i slobodnija. Hvala ti što si ostao do kraja ovog videa. Ako ti je ova poruka bila korisna, ostavi like, napiši komentar šta ti je najviše značilo i podeli ovaj video sa prijateljima. Ne zaboravi da klikneš na subscribe i uključiš zvonce kako ne bi propustio sljedeće motivacione videe. Do sljedećeg puta, fokusiraj se na rešenja i gradi život koji zaslužuješ.